Spasioci. Đavolji rukavac bio je zastrašujuće mesto i Penny, ljupka devojčica koja se nikada nije odvajala od svog plišanog medvedića, uopšte nije trebalo da bude tamo. Stavila je poruku u bocu i bacila je u vodu, svim srcem se nadajući da će je neko pronaći i doći da je spase. Imala je sreće što 2 aligatora, čiji je zadatak bio da motre na nju, nisu primetila šta je uradila. Boca je plutala sve dalje i dalje i stigla čak do Njujorka. Pronašli su je miševi iz Međunarodnog udruženja spasilaca, organizacije koja je pomagala onima u opasnosti. Gospođica Bjanka, predstavnica organizacije iz Mađarske, pročitala je već pomalo pocepanu poruku. U strašnoj sam nevolji, pomozite! Bila je potpisana sa Penny. Jedini trag bila je adresa. Sirotište Morningside. Bjanka se dobrovoljno prijavila da pođe na tu misiju. I na iznenađenje delegata za svog pratioca odabrala je trapavog miša, domara Bernarda, koji je otvorio bocu i upao u nju. Bićemo sjajan tim, uzbuđeno je rekla Bjanka. Bjanka i Bernard započeli su potragu u sirotištu Morningside. Mačak po imenu Rufus, previše star da bi lovio miševe, ispričao im je da je Penny nedavno nestala. Bila je tužna jer je nije usvojio ni jedan od parova koji su obilazili sirotište. Jednoga dana mama i tata će doći u sirotište da traže lepu malu devojčicu, baš kao što si ti. Tako mi mojih brkova, rekao bi da je uteši. A onda se Rufus prisetio dana kada je jedna neobična gospođa pokušala da namami Penny u svoj automobil. Bjankini i Bernardovi brci su zaigrali. U blizini se nalazila prodavnica gospođe Meduze i miševi su lako uspeli da se ušunjaju unutra. Odmah su ugledali knjigu za decu u kojoj je bilo zapisano ime. To je Penina knjiga, uzviknula je Bjanka. Međutim, morali su brzo da se sakriju, jer je Meduza ušla da se javi na telefon koji je zazvonio. Ko li zove u ovo doba noći? Požalila se, a onda joj se glas promenio. Snupe, nemoj mi reći da si pronašao dijamant, uzviknula je. Zatim se razbesnela. Uhvatio si Penny kako šalje poruke u boci, vrisnula je. Stižem prvim letom u đavolji rukavac. Miševi su potom pokušali da se ušunjaju u njen kofer, ali Bjanka nije uspela da se popne i ostala je napolju. Međutim, mala mišica se nije obeshrabrila i uskočila je u Meduzin automobil. Dok je Meduza nepažljivo vozila ulicama, miševi su ispali iz kola. Jedini način da dođu do đavoljeg rukavca bio je da se ukrcaju u avion. Ili još bolje, na leđa smešnog albatrosa Orvila, koji je imao šlem, pilotske naočari i šal. Bernard je promucao pomalo zabrinuto. Možda je bolje da pođemo vozom, ali Orvil ga je ohrabrivao. Vežite pojaseve i zavalite se, a vožnju prepustite meni. Zatim su poleteli. Za to vreme u đavoljem rukavcu Penny je uspela da pobegne sa broda na kom je bila zatočena. Meduza i tamničari, 2 džinovska aligatora, Brut i Neron, razdvojili su se da je traže dok je Meduzin pomoćnik Snoop pripremao vatromet da osvetli močvaru. Rakete su eksplodirale baš u trenutku kada su miševi leteli iznad njih, a jedna je pogodila Orvila u rep. Moje kormilo je u plamenu, uzviknuo je gubeći kontrolu. Iskačite! Bjanka i Bernard su se spuštali držeći se za kišobran. Uspjeli su bezbedno da slete i dok je Orvil u vodi hladio zapaljeno perje, Bjanka i Bernard upoznali su Elme i Luka, 2 lokalnih miševa. Stigli su u posljednji čas da pomognu Penny. Devojčica se ponovo našla u čeljustima aligatora, koji su je nosili nazad na brod. Vilin konjic Evinrud pomogao je Bjanki i Bernardu da prate aligatore. Miševi su kroz prozor čuli Meduzin strašni plan. Želela je da primora Penny da siđe u pećinu i izvuče đavolje oko, najveći dijamant na svetu. Otvor pećine bio je veoma uzak i samo je malo dete moglo da prođe kroz njega. Kada ponovo nastupi oseka, lično ću je ubaciti dole. Vrisnula je Meduza na Snupa, optuživši ga da je bio previše blag. I ostaće tamo, dok ga ne pronađe. Narednog jutra, pošto su skovali đavolji plan, Meduza i Snoop spustili su nesrećnu Penny u pećinu. Miševi su se sakrili u Pennin džep i pošli s njom. Kakvo užasno i strašno mesto,
rekla je Bjanka bez preterivanja. Duboko u pećini Bjanka je ugledala kako nešto odbleskuje u tami. Vidim nešto. Bio je to dijamant, skriven u jezivoj lobanji. Dok su pokušavali da ga izvade odatle, u pećinu je počela da nadolazi voda. Izvucite me, preklinjala je Penny. Tek kada pronađeš dijamant, odgovorila je Meduza. Uz pomoć dvoje miševa, Penny je ipak uspela da izvuče dijamant na vreme. Meduza se dokopala đavoljeg oka, a njen plan je uspeo. Možemo da ga podelimo na ravne časti, kazao je Snoop gajeći veliku nadu. Da isečemo savršen dragulj, zaprepastila se Meduza. On je moj, samo moj, dodala je zlobno dok se udaljavala, sebično ga stiskajući na grudi. Shvativši da je prevaren, Snoop je doviknuo za njom. Varalice! Pošto su se vratili na brod, Meduza je držala Snoopa i Penny na nišanu, ali je Bernard uspeo da je saplete pomoću kabla. Nastao je opšti haos, kome su doprinele sve životinje iz močvare. Penny je ugrabila priliku da ponovo dođe do svog plišanog medvedića, u koga je bio naguran dragoceni dijamant, i pobegla na Meduzin močvaromobil. Usledila je jurnjava kroz močvaru, a Meduza je koristila Bruta i Nerona, poput skija za vodu. To se nije pokazalo naročito delotvornim i aligatori su naleteli na dimnjak parobroda. Kada se vratila u Njujork, devojčica je poklonila đavolje oko muzeju, a vest o njenoj neverovatnoj pustolovini pročula se u celom svetu. A to nije bilo sve. Penny je konačno dobila mamu i tatu. Toliko sam srećna zbog tebe, rekla je Bjanka dok ju je gledala na televiziji. Ubrzo je ponovo stigla poruka s pozivom u pomoć. Zajedno sa Orvilom, Bjanka i Bernard otisnuli su se u novu avanturu.